Novak Djoković plasirao se u polufinale Australian Opena pošto mu je Japanac Kei Nishikori predao meč po rezultatu 6-1 i 4-1 za Djokovića. Kei je u dosadašnjem toku turnira proveo 14 sati na terenu, uključujući i petočasovni okršaj sa Karenjom Bustom, i to je vidno ostavilo traga na njegovom i tako kroz celu karijeru krhkom telu. Videlo se od početka da se slabije kreće, u pauzi između dva seta tražio lekarsku pomoć, a njegovo mučenje brzo je bilo gotovo. Novak je naravno istakao da mu nije drago što je Nishikori morao da preda i da se na takav način oprosti od turnira, ali sa druge strane je istakao da je to dobro za njegovo telo, uzevši u obzir naporan meč koji je u prethodnoj rundi imao sa Danilom Medvedevom. Takođe, Novak je demantovao da je on zatražio da trening bude zatvoren za javnost, trening dan pre meča. Mi smo dobili takvu informaciju od ljudi ovde za Media Deskom, ispostavilo se da su oni pogrešili. Novak je rekao da je bio pa i prijatno iznenađen time što trenira u potpunom miru na Margaret Courtu. A u polufinalu, sedmom u Melbourneu, čeka ga Luka Puj, Francus, koji je napravio, slobodno možemo reći, veliko iznenađenje pobedivši Miloša Raonića u četiri seta. Raonić je zaista delovao dobro, pobedio neke sjajne igrače poput Kiriosa, Vavrinke i Zvereva, ali sada nije bio ni bleda senka tog momka, dok je Puj sa druge strane odigrao sa taktičkog i mentalnog aspekta možda i najzreliji meč u karijeri. Rekoh, Novakovo sedmo polufinale ovde u Australian Openu, prethodnih šest puta kada je došao do te faze, uspevao je da osvoji titulu. Sada ga sa Pujem neće čekati nimalo lak posao, a kamoli tek u eventualnom finalu, gde bi ga čekao pobednik meča između Nadala i Cicipasa. Takođe, ovde u Melbourneu su poznate i svi parovi ženskog polufinala. Serena Williams doživela je poraz na šokantan način. U duelu sa Karolinom Pliškovom vodila je sa 5-1 u trećem setu. Propustila je jednu meč loptu na svoj servis, zatim još tri na servis Čehinje i meč je završila tako što je izgubila šest gemova u nizu. Zaista nečuveno za nju i jedno od najvećih iznenađenja, pa slobodno možemo reći i u istoriji Australian Opena. A Pliškova će se za finale boriti sa Naomi Osakom, koja posle titula na US Openu nastavlja se sjajnim igrama. Sada je deklasirala Jelinu Svitolinu u dva seta i došla je na dva meča do druge uzastopne Grand Slam titule. Na sajtu Sport kluba pročitajte detaljnije o ovome o čemu sam sad pričao, dakle o Novakovoj pobedi i ta preostala dva ženska četvrtfinala, konferencije za medije i sve ono što se dešava oko terena. U četvrtak nas čeka bogat program na Australian Openu, igraju se ženska polufinala i jedno muško polufinale. Od 4 ujutru po srednjoevropskom vremenu na teren će Petra Kvitova i Danielle Collins. Kvitova je pokazala možda i najviše od svih devojaka u dosadašnjem toku turnira i veliki je favorit protiv Amerikanke, koja do ovog turnira nije imala niti jednu pobedu na Grand Slam turnirima. Međutim, ona je sada potpuno druga igračica, a Kvitova i Collins sastale su se jednom baš na početku ove godine u Brisbaneu i tada je Kvitova izgubila prvi set, nekako se provukla u taj brejk u drugog, da bi tek u trećem došla do važne pobede, pobede dakle koja može da bude bitna i pred ovaj predstojeći okršaj. Posle njih na teren izlaze Naomi Osaka i Karolina Pliškova. Njih dve do sada su igrale tri puta, Čehinja je slavila u dva navrata, uključujući i pobedu u finalu Tokija, turniru koji se prošle godine igrao posle US Opena, premijerne Grand Slam titule za Naomi Osaku. Za razliku od prošle godine, kada je u polufinalu bilo više raznovrsnih i možda taktički i tehnički svesnih igračica, sada su tu tri udaračice i možemo očekivati zaista prštanje od siline udaraca i jako kvalitetne mečeve. Večernji program rezervisan je za muško polufinale, sastaju se Rafael Nadal i Stefanos Tsitsipas. Nadal, s obzirom na to koliko je dugu pauzu imao, deluje znatno bolje. U dosadašnjem toku turnira nije izgubio ni set, skoro da nije bio ni blizu da izgubi set, možda samo Berdih u onom trećem setu nakon što je u prva dva osvojio zbirno jedan gem, ali Nadal deluje zaista zastrašujuće dobro. Međutim, isto tako deluje i Tsitsipas, koji uprkos tome što je uglavnom gubio po jedan set u mečevima do sada, iza sebe ima pobjede nad Federerom i nezgodnim Bautistom Agutom, tako da ponovo rasterećeno kao pred duel sa Rodgerom, ali i sa mnogo samopouzdanja, dočekuje sudar sa Nadalom. Sećate se njihovog meča iz Toronta prošle godine, Tsitsipas je pružio jak otpor, ali je Rafa tada u finalu slavio
u dva seta, mladi Grk je samouveren, rekao je da ide na pobedu i da veruje u nju, a na osnovu svega što je prikazao u dosadašnjem toku turnira, zaista nemamo razlog da mu ne verujemo. Na sajtu Sport kluba pročitajte sve najnovije blogove, izjave, sve što se dešava na terenima i naravno oko terena, a ja vas pozdravljam i čujemo se i narednih dana. Toliko za sada iz Melburna, Saša Ozmić.